Dobar dan i dobrodošli na Kineski most. Natjecanje u znanju kineskog jezika za neizvorne govornike. Ni hao, huan ying lai dao han shi qiu zhong wang bi sai. Wo men de bi sai mian xiang han shi wei fei mu yu shi. Ja sam Tiger, Wang Zhao Zhi, a ovo je moja prijateljica Emma. Wo shi Emma, zhi shi wo de prijatelj Tiger. Emma, jesi li znala da sad postoji i natjecanje za osnovnoškolce? Emma, 你知道现在有小学生的中文比赛了吗？ Kineski most osnovnoškolci, pa na to se moram prijaviti. 小学生的汉语小比赛，真的吗？那我一定要参加。И требала би, твой кинески е одличан. 你应该去试试，因为你的中文很棒。Hvala, hvala. Pričam ga dobro, skoro kao ti hrvatski.谢谢，我的汉日说的快要和你的克罗地亚语一样好了。Osnovnoškolci, pridružite nam se sljedeće godine na Kineskom mostu. Vidimo se. 小学生们，明年期待你的加入，我们汉语桥再见。